Poštovani gledalci, evo nas opet u studiju, gledate emisiju Uz jutarnju kafu. Za danas je zakazana sednica Skupštine grada Beograda koju će opozicija bojkotovati. Međutim, opozicioni odbornici prate šta se dešava u skupštinskoj sali. Šta će se danas naći na dnevnom redu, reći će nam Pavle Grbović iz Pokreta slobodnih građana. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, vama hvala na pozivu. Evo, bio nam je vaš lider Sergej Trifunović pre otprilike nekih mjesec dana, međutim nismo mogli da dobijemo mnoge odgovore koje su nas zanimali i koje, verujem, interesuju građane, pa ćete nam vi danas dati niz odgovora, verujem, i u njegovo ime. Hajde da krenemo od toga, kao što sam i najavila, o sednici Skupštine grada. Koje će to teme danas biti i da li i dalje ostajete pri tome da bojkotujete sednicu? Naravno, dakle, odluka o bojkotu ne samo Skupštine grada Beograda, već i svih skupština širom Srbije doneta onog momenta kada smo i kao Pokret slobodnih građana potpisali sporazum sa građanima u kome smo se obavezali da ćemo napustiti institucije koje su davno prestale da predstavljaju mesto u kome se vodi neka normalna demokratska debata. Današnja sednica je sazvana kako bi se pokušalo prikazati neki veštački plus u budžetu grada Beograda. Međutim, Goran Vesić je zaboravio da predoči građanima jednu stvar. Taj plus, odnosno taj višak prihoda koji se pojavljuje već u februaru mesecu, što opet znači da budžet nije baš izbalansiran kako treba na vreme, potiče od novog zaduživanja. Trebalo bi da obavesti građane Beograda da će od, verujem, danas, odnosno nakon što se zaključi taj ugovor o kreditu, grad Beograd biti zaduženi za gotovo 5 milijardi dinara. Ono što bih volio da naglasim, dakle, samo zaduživanje po sebi ne mora da bude problem. Dakle, gradovi i opštine se zadužuju da bi investirali određene kapitalne projekte. To uopšte nije problematično. Međutim, do sada je praksa bila da se grad Beograd zadužuje kod Evropske banke za obnovu i razvoj. U ovom slučaju će se gotovo 5 milijardi dinara uzeti od komercijalnih banaka. Dakle, razlika je u tome što su kamatne stope daleko više, i razlika je u tome što za razliku od zaduživanja kod Evropske banke za obnovu i razvoj ne postoji taj proces monitoringa, ne postoji kontrola trošenja sredstava. Poslovne banke i komercijalne banke, njih interesuje samo jedna stvar, a to je da vi njima vratite glavnicu i pripadajuću kamatu. Kako ćete vi trošiti ta sredstva, da li se ona troše namenski ili nenamenski, da li će se trošiti na korupciju, na rasvetu ili na ono što je predstavljeno ovim predlogom budžeta, a to je na poboljšanje javnog prevoza, njih to suštinski ne interesuje. Kako je stanje u gradskom saobraćajnom preduzeću? Pre otprilike 10 dana imali smo situaciju da je došlo do smene jednog direktora zbog krađe autobusa i zbog požara u jednoj od garaža. Da, to je gotovo na granici mogućeg da je neko uspeo da krade autobusa. Pa situacija je, mislim, dovoljno govori o situaciji sama ta potreba da se neko zaduže. Mislim da građani nemaju dovoljno informacija generalno o poslovanju, o prihodima i rashodima, poslovnim rezultatima, generalno strukturi GSP-a, ali nije ni neophodno da znaju te informacije. Ja ću pokušati neke da predočim danas tokom emisije, jer građani koriste gradski prevoz kada idu na posao, kada se vraćaju sa posla, koriste u svakodnevnom životu i potpuno im je jasno da tu nešto ne funkcioniše. Dakle, ta putovanja na kratkim relacijama se oduže na gotovo sat vremena, da je nekada i brže i prijatnije ići peške i zdravije nego voziti se gradskim prevozom. Prošle godine GSP imao gubitak od 1.930.000.000 dinara, što je 16% više od projektovanog gubitka. Prošle godine je gradsko saobraćajno preduzeće napustilo preko 200 zaposlenih. Sami su ljudi dali otkaz. Dakle, u vreme recesije, u vreme kada se ljudi bore da dobiju posao, više od 200 radnika samo inicijativno daje otkaz. Ti ljudi uglavnom posle svoje zaposlenje pronalaze u Sloveniji. Dakle, došli smo u tu fazu da više ljudi ne beže samo u Nemačku, ne beže u Norvešku, ne beže u neke zemlje koje možemo svrstati u prvu klasu evropskih zemalja, nego sada beže u Sloveniji. I ono što je posebno sramota koju Goran Vesić apostrofira, to je da je za loše poslovanje GSP-a i za taj minus da su krivi građani koji ne plaćaju kartu autobusku.
Ja stvarno ne znam u kom svetu gospodin Vesić živi. Ja mislim da su, oni su ljudi izgubili kontakt i sa prostorom i sa vremenom u kome žive. Oni ljudi ne razumeju da je gradski prevoz u Beogradu preskup za uslove života Beograđana. Dakle, jedna karta u trajanju 90 minuta košta 89 dinara. Mesečna povlastica, mesečna karta za zaposlene je preko 3000 dinara. Ali, naravno, oni će se braniti time da recimo u Berlinu, u Parizu, da je prevoz daleko skuplji. Jeste, ali životni standard 5 puta veći. Pritom ljudi koriste metro. Tačno. Ovde gradski prevoz koriste uglavnom ljudi koji nemaju dovoljno sredstava da koriste svoja prevozna sredstva. Dakle, ljudi koji rade za 200, 300, 350 evra treba da daju 10 i više procenata od svoje zarade da bi koristili prevoz, da bi upravo išli da nešto rade. Mislim da to nije realno. I danas će, dakle, na toj sednici će se doneti odluka, ja sam siguran da će izglasati, bit će tu dovoljno zainteresovanih da se izglasa, dakle, to dalje zaduživanje. Grad Beograd će još 1 milijardu dinara uložiti u dokapitalizaciju GSP-a, dakle, ulaganje u osnovni kapital, upravo zbog tih gubitaka, i to će biti pravdano time da građani naplaćaju karte. Mi smo rekli prošle nedelje, i odbornici Pokreta slobodnih građana i neki drugi odbornici, da mi u toj sramoti nećemo učestvovati. Dakle, tu predstavu parlamentarizma neka sprovode sami. Mislim da im neće ni biti problem. Evo, ja imam konkretan predlog kako oni mogu da sprovedu tu predstavu. Lepo se podele u okviru Srpske napredne stranke na radikale, dakle na one koji su potekli iz njihove matice, i na preletače. Mislim da im to ništa neće predstaviti nikakav problem. Jer, dakle, vidimo, tu je gospodin Vesić, tu je gospodin Mladenović, tu je gospodin Bakarec. Dakle, ima ih raznih. I pošto se njihova retorika i generalno svodi na to svaljivanje krivice na neku prethodnu vlast, ni to im neće biti problem. Jer oni su i sadašnja vlast, i prethodna vlast, i predprethodna vlast, i oni iz proteklog milenijuma. Dakle, sve su to oni. Jedino što nisu i što sigurno neće biti buduća vlast. Kada govorimo opet o gradu Beogradu i o sednici, da li je možda planirano da još nešto bude tema današnje sednice, ili ako govorimo o aktualnim gradskim temama, osim gradskog saobraćajnog preduzeća, čime se vi kao gradski odbornik apsolutno ne slažete sa politikom vladajuće koalicije u gradu danas? Pa ne, apsolutno se ne slažem sa politikom u pogledu GSP-a, dakle, koji je već decenijski gubitaš. GSP i Sava Centar su dva najveća gubitaša grada Beograda, koje već 10 godina niko ne može da dovede u red. Dakle, suočavaju se sa manjkom zaposlenih vozača, ali s druge strane imamo 2000 ljudi koji radi u administraciji. Međutim, neće samo to biti današnje teme, iako to jeste glavni razlog zašto je Skupština sazvana, pored toga što je morala da bude sazvana, jer da nije još 2 nedelje, morali bismo da idemo na izbore, jer smo se poslednji put sastali u decembru mesecu. Znate, za pravilo, ako se 3 meseca Skupština sastane, da se raspušta saziv parlamenta. Na dnevnom redu su i još neke druge stvari, ali oni su uglavnom od sporednog značaja: urbanistički planovi, zatim odluka o načinu postavljanja bašti na prostoru teritorije grada Beograda i o preimenovanju određenih ulica u Beogradu. Ali ove dve teme, dakle, budžet i gradsko saobraćajno preduzeće, su svakako glavne. Zamenik gradonačelnika Beograda, gospodin Goran Vesić, je dao intervju u Blicu. Evo, možemo da izvučemo 3 glavne teme, nekako da podelimo taj intervju. Pre svega je izjavio koliko će da traju radovi na Trgu Republike u Karađorđevoj, odlučuju projektanti. Šta vi kažete na to? Pa valjda se sa tim projektantima potpisuje neki ugovor. I valjda taj ugovor, koliko je meni poznato, svaki ugovor mora da sadrži određene obavezne elemente. Pored cene, predmeta rada, mislim da je i rok jedan od najbitnijih delova tog ugovora. Dakle, mi ne govorimo ni o nekim sporednim ulicama, govorimo o Trgu Republike, za koje, koliko je meni poznato, predviđeno da se renovira 420 dana. Građani Beograda treba da znaju da će od proleća biti u potpunosti obustavljen saobraćaj na tom delu, dakle, što će svakako izazvati zagušenje na određenim drugim trasama u okviru centra grada. Sad, kuda će preusmeriti taj saobraćaj, ja ne znam. Karađorđeva ulica se također renovira jako, jako dugo.
Da li to znači da će sada još faktički ovom izjavom samo nagovestiti to da će se produžiti još verovatno radovi i da mi zapravo i ne znamo kada će biti završeni radovi? Pa upravo to, mislim da Goran Vesić hoće samo da prebaci odgovornost zbog očiglednog kašnjenja u izvođenju radova. Dakle, sasvim sam siguran da kada bi ti radovi išli po nekom utvrđenom redosledu i kada bi bili završeni u roku ili čak pre roka, da bi to predstavili kao istorijski uspeh. Očigledno je da ti radovi neće biti završeni na vreme i to je pokušaj nekog prebacivanja odgovornosti na projektante, dok s druge strane gradsko vlast očigledno nema pojma, niti ima mehanizme da obezbedi da se ti radovi završe na vreme i da se građani Beograda što manje maltretiraju. Dakle, pored tog lošeg saobraćaja, lošeg javnog prevoza, sada ćemo imati zakrčene ulice u sred proleća, mislim da će to biti jedan pravi mini horor za građane. Da li grad ulaže u dekoraciju, novogodišnju rasvetu, jarbol na uštrb značajnih projekata? Goran Vesić kaže, dok smo mi na vlasti, grad će biti uređen i ulagat će u novogodišnju rasvetu. Ako nas mene ovi junaci, Đilas i Jeremić na ulici, pošto ne mogu na izborima, nek polupaju dekoraciju jer je to u skladu sa njihovom politikom destrukcije. Rasveta se postavlja kao u svim velikim gradovima da bi građani uživali, da bi se pospešio razvoj turizma. Što se tiče jarbola, naša politika je da se u Beogradu vijori srpska zastava. Đilas, ako dođe na vlast, pošto prebije i preveša sve protivnike, neka stavi albansku ili bilo koju drugu zastavu. To je njegova stvar. Mi novac trošimo u skladu sa onim što smo obećali građanima. Molim vas komentar. Tu postoji više problema da bi se ovo komentarisalo. Prvo, da bi komentarisao sadržanje izjava Gorana Vesića, ja moram da odem u neki apsurd. Jer ovo je, ne znam, jako je teško prokomentarisati ovo. S druge strane, da bi komentarisao Gorana Vesića kao takvog, nisam dovoljno stručan. Možda kada pozovete Sandu Rašković Ivić, ona je mnogo stručnija da komentariše. Zbog čega to kažete? Pa zbog njene struke. Mislim da će ona moći mnogo bolje da vam objasni šta se dešava sa Goranom Vesićem. Što se tiče jarbola i te novogodišnje rasvete, dakle, ja sam imao niz okršaja u Skupštini grada Beograda upravo zbog toga i naravno da sam na kraju označen kao albanski lobista koji bi da se Beogradom vijore albanske zastave, što je naravno da je potpuno besmisleno. Postavio sam jednostavno pitanje. Sad to pitanje mogu postaviti vama, građanima. U stvari, to je jedno retorsko pitanje. Da li vi mislite da u 21. veku neko dolazi u bilo koji grad i da bilo koji grad postaje turistička atrakcija zato što je izgradio neke metalne šipke koje su visoke 80 ili 120 metara i njih stavio zastavu? I da će sad neko doći u Beograd da bi gledao u te zastave? Meni je to... Ili novogodišnji ukras. Da, ili novogodišnji ukrase koji su... Prosto, recimo, po Knez Mihajlovo je onako random razbaceni, dakle, bez ikakvog reda, nego malo tu, malo tu, malo tu, pa onda kućni ljubimci stradaju od tih novogodišnjih ukrasa, pa onda padaju u gradu, pa kad dolazi Putin, onda ih skidamo, pa onda se ispred Siva napravi ono groblje novogodišnje rasvete, pa se i odatle pomera. Mislim, to je sve potpuno neozbiljno, potpuno amaterski, dakle, to šljašteće. Izgleda su ti ljudi fascinirani nekom svetlošću, nekim staklenim zgradama, očigledno potpuno odsustvo osjećaja za estetiku, osjećaja za prioritete, gde taj novac treba da se utroši. A ja mislim da je na kraju krajeva tu Goran Vesić bolje nego što ću ja to reći, objasnio građanima Beograda o čemu se radi. Mi ćemo ovo da radimo, a vi ako se slažete, vi glasajte za to. Pa vidjet ćemo kad jednog dana dođu neki izbori, to će biti upravo. Ali kaže, mi novac trošimo u skladu sa onim što smo obećali građanima. Oni su obećali jarbol, ali obećali su ukoliko se sećam i bolnice i škole i vrtiće i tako dalje. Jesu, kao što su obećali recimo i da će grad Beograd voditi tim stručnih ljudi, pa tu pored gospodina Radojičića koji se eto nalazi na mestu gradonačelnika su obećali i Vesnu Stanojević, obećali su i profesora Simu Avramovića i još neke ugledne ljude, a evo, građani su na kraju dobili Gorana Vesića koji vedri i oblači, koji određuje gde će šta da se postavi i tako dalje. Obećali su naravno i škole i bolnice, pa evo recimo obećali su još i Siniša Mali tokom 2017. godine obilazio je jedan projekat koji
već ulazi u decenijsko trajanje, recimo, fiskulturne sale u Dobanovcima u okviru gradske opštine Surčin, pa ni to nije sprovedeno, neće ni ove godine, dakle, iz godine u godinu se prenosi. Obećali su dom zdravlja u Ugrinovcima i to se takođe stalno prolongira. Obećali su takođe renoviranje doma zdravlja u Borči, pa se ni to ne sprovodi. Ali eto, ako su nečemu dosledni, dosledni su u pogledu novogodišnje rasvete, nje svake godine sve više, sve je skuplja, sve je drčavija, ovako ličimo kao jedan jeftini kineski second hand grad. Da, i da ne zaboravimo i bolnice i stanje, eto, ne bi sada komentarišem, ali evo, igrom slučaja mogu, s obzirom na to da mi je ovih dana majka u bolnici i svakodnevno posećujem jednu od bolnica i zaista sam iznenađena što se sve mora kupiti, tako da ako ste bolesni u gradu Beogradu u ovoj zemlji, možete samo, kako bih rekla, sve kupiti jer ničega u bolnici nema, iako smo na vreme plaćali socijalno. Ono što takođe Goran Vesić izjavljao jeste, odnosno komentariše građanske proteste tako što to kaže da protesti teraju strane investitore iz zemlje. Mislim da će opet gospođa Sanda morati da nam pomogne da objasnimo tu tvrdnju. Pa ne znam, mislim da strani investitori kada dolaze u neku zemlju, da njih manje interesuje da li tamo neki ljudi izlaze na ulice, da li se recimo interesuju za fer izborne uslove, za slobodu medije i tako dalje, ili ih više interesuje da li u toj zemlji postoji vladavina prava, dakle da li će njihovo poslovanje biti predvidivo, da li će oni učestvovati na fer tržišnoj utakmici ili prosto postoje određeni konkurenti koji su bliski vlasti pa će samim tim biti i u nekom povlašćenom položaju, dakle, da li je poreska uprava dobro funkcioniše, da li će moći na dobar način da posluju i da li će uopšte njihovo investiranje ovde moći da im bude profitabilno. Srbija danas je jako daleko od takve zemlje, dakle, imate i one slučaje da smo na Doing Business listi na daleko, mislim, 70 i nekom mestu, a recimo Makedonija, koja je našem neposrednom okruženju, je na 10. Pritom ne treba od Makedonije sada praviti nekog uzora i neki nivo koji je za Srbiju potpuno nedostižan, jer Makedonija u mnogim segmentima je čak i ispod našeg nivoa. Tako da, ta izjava je jedan klasičan spin iz kuhinje Gorana Vesića. Mislim, to je njegov nivo. Ne može čovjek bolje od toga. On ima dve činjenice, pomeša ih, napravi neki oksimoron od toga i sa tim izađe u javnosti, ne bude ga sramota. Kada govorimo, a pomenuli smo sada proteste, Pokret slobodnih građana je takođe u Savezu za Srbiju i ali je potpisao sporazum sa narodom. Takođe učestvujete u protestima. Želim da nam kažete šta je to što radite ovih dana i što je aktualno, šta Pokret slobodnih građana od aktivnosti sprovodi. Samo bih jednu stvar rekao što se tiče protesta, pošto sada vidim da se kuva neka situacija, šta se dešava sa protestima, ko ih preuzima, ko ne preuzima. Pojavljaju se određene nezadovoljstvo kod ljudi, zašto neko govori ili ne govori, tako dalje, šta govori. Mislim da ne bismo smeli da uđemo u tu vrstu zamke. Po mom mišljenju, ovi protesti su daleko prevazišli sve stranke, sve opozicijne organizacije, prevazišli su iskreno i sva očekivanja i moje očekivanje u pogledu masovnosti i pogledu trajanja i mislim da su ovi protesti nešto najdemokratskije što nam se desilo u poslednjih 10 godina. I mislim da je to ono čega se i vlast plaši. Dakle, to je pravljenje nekih paralelnih zdravih institucija, izmeštanje iz tog blata koji su oni napravili. Mislim da je velika prednost tih protesta upravo u tome što na njima govore ljudi koji se postavljaju na dijametralnu razliku. Recimo od Milojka Pantića, čiji govori su izazvali puno polemike, do recimo profesora Čedomira Antića koji je na potpuno drugom političkom polu. Mislim da je upravo to ono što ovim protestima daje taj ton i tu karakteristiku građanskih protesta, a to je da i ti ekstremi imaju pravo da iskažu svoje mišljenje. Dakle, mi ne možemo da se borimo protiv SNS-a jednoumljem.
I jako je dobro što se ti protesti dešavaju, što različiti ljudi na njima govore i govore različite stvari i naravno da će Pokret slobodnih građana uvek podržati takve proteste. Što se tiče nekih naših, da kažemo, unutar organizacionih aktivnosti, mi smo suočeni srećom sa ogromnim prilivom članstva. Dakle, ljudi se učlanjuju PSG, dolaze, zovu nas da mi dođemo i otprilike maltene svaki dan je neko, bilo ja, bilo neko od kolega, smo negde na terenu, pravimo nove odbore, jačamo tu infrastrukturu. Evo, recimo, ja sam prošle nedelje bio u Smederevskoj Palanci, gde smo formirali povereništvo koje je pretežno sastavljeno od mladih ljudi, što je jedna sjajna stvar. Dakle, ljudi su prepoznali u ovom i ovakvom pokretu slobodnih građana neku novu opciju, opciju kojoj mogu da veruju i opciju koja će biti sposobna da jednog dana se izbori i za te izborne uslove, a kasnije i da učestvuju u pobedi nad ovim režimom. A takođe i pružate podršku porodici nastradale žene na naplatnoj stanici Doljevac. Ukoliko se ne varam, niste zaboravili taj slučaj u kome je vozač Zorana Babića usmrtio ženu. Naravno da nismo zaboravili taj slučaj. Rekli ste u kome je vozač Zorana Babića usmrtio tu ženu. To bi trebalo prvo da se dokaže sudskim putem. Treba da se dokaže ko je vozio. Dakle, taj slučaj izaziva mnogo oprečnih mišljenja. Dakle, pojavljaju se neki snimci koji je skoro Blic pre nekih 10 dana, upravo onog dana kada su članovi Pokreta slobodnih građana na čelu sa Sergejem Trifunovićem, predsednikom, išli u posetu porodice nastradale Stanike, on je objavljio neki snimak koji je očigledno montiran. Dakle, javnost je ostala uskraćena za neke veoma bitne informacije. Dakle, ono što je meni interesantno, recimo, po zvaničnoj verziji, Zoran Babić je sedeo na zadnjem sedištu, odnosno spavao. Automobil se vozio jako velikom brzinom i on je čovjek povredio samo, to je slomio butnu kost. Recimo, pošto sam ja imao taj predmet na Pravnom fakultetu, sudska medicina, kada se uči, recimo, povrede i saobraćajnih nesreća, prva stvar koju se nauči jeste da najčešća povreda vozača kod tih težih saobraćajnih nesreća je upravo prelom butne kosti. Takođe, na tim snimcima se vidi da je, recimo, taj automobil prešao 70 i nešto kilometara za 12 minuta, što znači da je trebalo otprilike da preleti tu distancu. Dakle, ostale mnogo otvorenih pitanja. Ja ne želim nikoga da optužim, ja nemam dokaze za to, ja ne želim se baviti tako neozbiljnim stvarima, ali čini mi se da je sve to nekako zbrzano. Kao, eto, ovo je kriv, ovo je neki fingirani snimak, Babić je dao ostavku, otišao čovjek na Kipar i kao nikom ništa. Mislim da ne sme da se završi na tome i zbog toga smo i bili u poseti porodici nastradale Stanike, da im ponudimo određenu pomoć. Pokret slobodnih građana će im obezbediti besplatnu pravnu pomoć, da se pravnim putem, kroz instituciju, ukoliko je to moguće, dođe do konačnog odgovora ko je kriv za tu nesreću, ko je vozio i ko zbog toga treba da ide u zatvor. S druge strane, Zoran Babić je podneo ostavku nakon ovog incidenta, a predsjednik opštine Brus, Milutinu Jeličiću Jutki, je poprilično trebalo da podnese ostavku na tu funkciju i da ga Srpska napredna stranka isključi iz stranke zbog zlostavljanja Marije Lukić i, čini mi se, nisam sigurna, još 6 žena. Još 6 žena ga optuže, samo je Marija imala dovoljno hrabrosti da istupi, da to javno kaže i da uopšte pokrene postupak protiv Jutke. Koliko ja znam, on nije isključen, on je sam izašao iz Srpske napredne stranke zato što je napad na njega, kako on predstavlja, napad na njega je napad na predsjednika Aleksandra Vučića. Šta kažete na to? Pa to je jedan vrhunski bezobrazluk. Ono što je veoma tragično u svemu tome i zašto ja taj slučaj ne mogu da smatram našom pobedom, to je zato što je Jutka otišao zato što je morao. Znači, prosto napravljen je jedan veliki pritisak
i korist koju Srpska napredna stranka ima od njega, njegovog kabadahijskog vladanja, je postala manja od štete koje je taj javni pritisak pravi. I on je otišao samo zato što je morao, ne zato što neko, ne zato što on prvi smatra da to treba da uradi, da nije normalno da on, čovek koji ima porodicu, seksualno zlostavlja drugu ženu koja takođe ima porodicu još drugih šest i ostalih šest žena. Dakle, on ne vidi ništa problematično u tome. Srpska napredna stranka ne vidi ništa problematično u njegovom činu. Ne vidi ni predsjednik Vučić. Za njih to ništa nije problematično. Problematično je samo kako će se taj slučaj odraziti na njihov rejting. I zato ja ne mislim da mi bilo što ovde treba da slavimo. I ovo ne sme da bude kraj. Ne može da se završi na ovome. Podneo čovjek ostavku i nikom ništa. I sad ko Bata Gašić izdrži godinu i po dana bez funkcije i kažu, ma ti si herojski to izdržao, aj ti sad repu neku biju, neko ministarstvo i šta. Ne, taj čovjek mora da odgovara. I on, i ljudi koji su mu omogućili da to radi, ljudi koji su ćutali dok je on to radio i ljudi koji ga brane. Skoro sam čuo neki neverovatan argument koji opet potiče od tog intelektualca koji kasnije koriste ljudi iz Srpske napredne stranke, a to je da je se taj slučaj desio pre nego što je on ušao u SNS. Pa svaka vam čast, majster, vi ste očigledno rekli da ga je to kvalifikovalo za ulazak u vašu stranku. Meni ne treba ništa više od toga, sve mi jasno. Da, da podsjetimo, on je bio član Nove Srbije. Nove Srbije. Pa je prešao u Srpsku naprednu stranku. Kao i mnogi drugi članovi Nove Srbije. A takođe, u vreme trajanja kampanje Budućno Srbije, predsjednik Srbije je izostavio Brusa, iako je bilo najavljeno da će doći, navodno iz revolta upravo zbog toga što se događalo, pa su i Srpske napredne stranke pravdali da je to predsjednik Srbije ljut na Jutku, pa je to negde, kažu, bila dovoljna kazna. Međutim, da li je? Pa nije, ali opet se vraćamo na taj problem. Smatrali, pravdali, prećutkivali, zaobilazili, odlagali i tako dalje. Ljudi, mora da se kaže, ovo je loše, ovo ne sme. Dakle, oni potpunosti gube kredibilitet takvim ponašanjem. Duše, ja ne znam više ni koji kredibilitet zaista oni imaju, potpuno glupo ovo što sam rekao. A opet sa druge strane, i Bratislavu Simonoviću je takođe trebalo dosta da podnese ostavku na funkciju predsjednika opštine Grocka. Pa da, gospodin Simonović, on je čovjek već dugi niz godina poznat po nekim kriminalnim, to jest po umešanosti neke kriminalne radnje. Dakle, sada je izgleda došlo do situacije kada je i njegov slučaj predstavljao suviše veliku pretnju za rejting SNS-a, iako su oni upregli sve svoje kapacitete da dokažu kako se ta kuća u stvari sama zapalila i kako niko nije pucao na tog novinara. Dakle, skoro sam slušao nekog gospodina, mislim da je gostovao na N1, koji je utvrdio da te čaure koje su se pronašle na mestu događaja ne ukazuju na to da je neko pucao sa ciljem da liši života novinara iz Grocke, nego je pucao zbog čega. Proslavili ljudi neku pobedu, ne znam, ženili sina, pa malo nekome zapalili kuću, onda mu pucali na vrata da nema kude da izađe. Ali ono što je jasno, ono što je sad već evidentno, to je da oni su se u toj meri osilili, a toliko su netalentovani za bilo šta, da će početi sami da se urušavaju. Dakle, nije se njima desio Jutka, njima se Jutka dešava konstantno. On je jedan, pitanje je dana kada ćemo saznati za novog Jutku, za novog Simonovića, za nezaboravljenog Labana koji čupa grkljene. Dakle, svaki grad u Srbiji, svaki kraj u Srbiji ima nekog svog Jutku, nekog svog Labana. I u nekom momentu će oni jednostavno preći tu neku crvenu liniju i to će krenuti da se urušava samo od sebe. Da, evo i list Blic piše o predsjedniku opštine Bela Palanka. Naime, Agencija za borbu protiv korupcije preporučila razrešenje predsjednika opštine Bela Palanka Gorana Miljkovića, jer je iz budžeta preneto više od 18 miliona dinara preduzećima čiji su vlasnici njegova supruga Jasmina, brat Miroslav i tadašnji opštinski većnik Slaviša Veljković. I generalno, naš prethodni gost je prokomentarisao da Agencija za borbu protiv korupcije dosta uspavano, kako on kaže, radi i da je ovo svakako vest koja je trebalo da se ovakve vesti
odnosno ovakve stvari dešavaju gotovo svakodnevno u ostalim opštinama u Srbiji, međutim, pozdravlja naravno i ovu vest koju bi Blic objavio. Pa, naravno, mislim, ok, treba pozdraviti takvu neku vest, ali sami ste u svom pitanju naveli na odgovor. Dakle, nije ovo jedini slučaj. Ovo se dešava svakodnevno. Dakle, kada biste samo malo istražili na tim javnim tenderima, na ko dobija poslove, čije su to firme, ko je sa kim tu povezan, da li postoji neki eventualni sukob interesa, videli biste da se to dešava ne samo u Beloj Palanci, nego u bukvalno svakom gradu, u svakoj opštini, svakodnevno. I zato mi je malo mi je neprijatno, kažem, pozdravljam taj izveštaj. To je samo jedan od mnogih koji su izostali. Dakle, ne smemo baš toliko da spustimo kriterijume i da kada Agencija za borbu protiv korupcije jednom uradi svoj posao, ne uradi ostalih 300 puta, mi kažemo svaka čast. Ne, ljudi, morate da radite malo kvalitetnije. Dakle, prolaze vam stvari pored vas. Nije dovoljno da se oglasite jednom u godinu dana. Sada želim da se vratimo na proteste koji su se dogodili po 13. put u Beogradu. Imali smo incident sa Jelenom Anasonović, jednom od organizatorki protesta koja je legitimisana nakon što je lepila nalepnicu na automobil, policijski automobil, i naravno ovog vikenda smo imali, jel li tako, premazano terazijski tunel koji je bio premazan uljem. Da, za terazijski tunel čuo sam, to jest pročitao sam. Ulje, to je takođe neko ostavio na Twitteru, ulje može da bude zapaljiva supstanca. Ne znam da li ljudi koji su se odlučili na taj korak, nakon što su shvatili da je ono prošlonedeljno slanje gradske čistoće u toku protesta da skida nalepnice, da je potpuni promašaj, ljudi koji su se odlučili da premažu uljem taj tunel, ne znam stvarno da li su oni elementarno normalni. Baš je pitanje da li ti ljudi imaju poslovnu sposobnost da se bave poslom kojim se bave. To je izuzetno rizičan potez. Međutim, nije, to jest jeste malo neočekivan, ali uvek se neka glupost tog ranga može očekivati. Što se tiče tog legitimisanja, to nije prvi put da policija legitimiše neke učesnike protesta. Ono što je tu interesantno jeste da neke ljude više puta legitimiše zašto su se baš na njih okomili, zašto su im baš oni posebno interesantnije. Meni to nije jasno. Mislim da je Jelena možda nije trebalo da lepi tu nalepnicu na to policijsko vozilo, jer... Da li je to zabranjeno? Pa mislim da jeste. To je jedna stvar, a druga stvar, neko moje iskustvo i neko moje viđenje jeste da ne treba previše ulaziti u konfrontaciju sa policijom, ne iz razloga što su oni represivni organ, što oni imaju monopol fizičke sile, što mogu da tu silu primene. Dakle, ne, uopšte, ne zbog toga, nego zato što mislim da ti ljudi samo rade svoj posao i oni nisu protiv nas. Ja mislim da su i oni jedni od 5 miliona. A protesti se održavaju u zaista mnogo gradova širom Srbije i dijaspora se pridružila. Da li idete u gradove van Beograda? Pomenuli ste malo pre Smederevsku Palanku. Da li se tamo održavaju protesti? Da. U Smederevskoj Palanci se održavaju protesti. Dakle, ne ovog, već prethodnog vikenda je tamo govorio predsednik Pokreta slobodnih građana Sergej Trifunović, i govorio je i član predsedništva gospodin Saša Milenić. Znate kako, Smederevska Palanka je relativno malo mesto i potrebna je mnogo veća hrabrost izaći tamo na ulicu nego izaći u Beogradu. Recimo, gospodin Milenić je sada govorio u Batočini, koje je još manje mesto, i zato mi ne odbijamo nikada odlazak bilo gde na teren. Dakle, kogod da je pozvan da govori iz Pokreta slobodnih građana će se tom pozivu uvek i odazvati. Dakle, pored Smederevske Palanke bili smo i u Knjaževcu, u
Novom Sadu, duše, ne mislimo kao manje mesto u Gornjem Milanovcu. Neki članovi političkog saveta su govorili u Kikindi, u Kovinu je govorio Sergej Trifunović, u Jagodini, dakle u mnogim, mnogim gradovima. Učestvujemo gde god nas pozovu, naše članovi idu, učestvuju u svim tim protestima i smatram da tako treba da ostane. Kada ste pomenuli članove, želim da nam kažete ko su ljudi koji predstavljaju Pokret slobodnih građana, a ko su ljudi koji, kako kažete, se priključuju vašem pokretu? Pa što se tiče ljudi koji predstavljaju Pokret slobodnih građana, ne znam kako bih vam odgovorio na to pitanje nabrajanjem ili generalno ovako davanjem jedne opšte slike strukture pokreta. Želim, kome se prvenstveno obraćate i ko su ljudi koji su vas prepoznali kao dobro rešenje za Srbiju? Da li su to mlađi ljudi, da li su to žene možda, da li je to neko ko... Pa u posljednje vreme nam se javlja sve više mladih ljudi. Mislim da je, naravno, glavni razlog toga izbor novog predsednika i negde unošenje jednog novog govora u politiku koja je onako dosta razumljiviji i dosta direktniji. Mislim da se mladi sa tim lakše identifikuju. Sam pokret je sastavljen uglavnom od ljudi koji nikada ranije nisu bili u nekim političkim organizacijama. Pritom ja ne mislim ni na koji način da diskriminišem oni koji se politikom jesu bavili, jer ne mora to nužno da znači da su oni loši, a pritom je jako potrebno i njihovo iskustvo je dragoceno za građane jedne nove političke organizacije. Pa samim tim, dakle, kakvi ljudi su u pokretu, takve ljude i privlačimo među građanima. Dakle, na primjer, baš sada da se vratimo na Smederevsku Palanku, nekako sam pod utiskom tog odbora. U razgovori sa njima i sa drugim građanima smo videli da su oni nas prepoznali upravo zbog toga. Nova politička opcija. Nikada nisu bili na vlasti. Oni, na primjer, imaju problem tamo u sprovođenju i tih protesta i uopšte u opozicijnom delovanju zbog nasleđa prethodne vlasti. Dakle, zbog tog perioda kenozoika kada je na vlasti bio Kena iz Demokratske stranke. Dakle, oni moraju da napravi određenu vrstu distance. Dakle, ta neka opcija je ostala upamćena po nekim svojim greškama, ljudi im više ne veruju dovoljno i potrebno im je neka politička opcija koja će biti garant da se nećemo samo vratiti na staro, jer to odavno više nije dovoljno. Dakle, Pokret slobodnih građana je upravo ta garancija da će Srbija krenuti ipak nekim novim putem, dakle različitim i od ovih iz prethodne garniture i od ovih iz prethodnog veka koji su danas opet na vlasti. Da li to znači da Pokret slobodnih građana raste i pokušava da ojača i na lokalnim nivoima? Pa, Pokret slobodnih građana ne pokušava da ojača, jer već jača, naravno, ne zadovoljavamo se tim nekim prvim talasom oduševljenja koje je nastao, već imamo nameru da u narednih 6 meseci, odnosno da do kraja godine, Pokret slobodnih građana ima svoje reprezentativne predstavnike u svakom gradu i u svakoj opštini u Srbiji. Dakle, ono što je jako bitno, ne govorimo o kancelarijama, ne govorimo o, ne znam, nekim samo glomaznim odborima, nego upravo to, reprezente ljude, kvalitetne ljude, koji kada se budu obraćali tim građanima, kada budu bili na listi, nosioci lista, kada budu kandidati za neke predsednike opština, gradova i tako dalje, ono što se kaže, neće vas biti sramota. Znači, ljudi kojima možete da se ponosite. Za sada nam to polazi za rukom, a siguran sam da će tako biti i u budući. I koji će raditi u skladu sa sporazumom sa narodom? U skladu sa sporazumom sa građanima, slažem se. Zatim, kada govorimo o drugim političkim opcijama, Demokratska stranka se ovih dana imala sastanak, pokušavaju da se integrišu, okupili su bivše lidere i predsednike. Kako vidite jačanje Demokratske stranke? Dobro, to je jedan proces koji je započet. Ne znam u kom pravcu će ići. Iskreno, naravno da imam neko mišljenje po svemu tome, ali mislim da dok god je taj proces u povoju, dok god ne dođe do nekog ishoda, bilo da je taj ishod objedinjavanje, ujedinjenje, koalicije ili kako god već Demokratske stranke i snaga koje su proistekle
iz te stranke ili ako ne dođe, ako dođe do propasti tih pregovora. Dakle, dokle god je to u tom nekom procesu, ja to smatram unutrašnjom političkom stvari. Mislim da ne bi bilo korektno da je ja u ovom trenutku komentarišem. Dakle, kada se taj proces okonča i kada postane neka politička činjenica, onda mislim da je vreme da se i drugi politički subjekti izjasne, dakle, da li to pozdravljaju, ne pozdravljaju, da li vide prostor za saradnju, ne vide ili kako već. I za kraj nam recite, pomenuli ste da ćete u naredni 6 meseci jačati, na kako kažete, na lokalnom nivou, zatim koje su još akcije planirane, a koje se tiču Pokreta Slobodne Prešlje? Ne samo 6 meseci, 6 meseci ovako ostavljam sam, dajem kao neki rok, čisto da bismo postavili neke ciljeve. Pa, upravo to, sporazum sa građanima, one tačke na koje smo se obavezali. Cilj bavljenja politikom jeste učešće na izborima, učešće u institucijama i uopšte dolaženje u poziciju da se nešto za što se vi zalažete kasnije zaista isprovede. Ti uslovi danas apsolutno ne postoje, dakle, ni približno. Čak su i potpuni kontrast onoga što bi trebalo postoji. Dakle, radit ćemo upravo na tome u borbi da se Srbija na neki način demokratizuje, da postanemo jedno i normalno društvo, dakle, da ne gledamo jedne druge preko nišana, da obezbedimo te fer izborne uslove i kada ih obezbedimo, da Srpsku naprednu stranku pošaljemo tamo gde lepo pripadaju smetlište. Zbog čega niste u savezu sa Srbijom? Jeste potpisali sporazum, međutim... Da, sporazum jesmo potpisali. Pa, Pokret slobodnih građana se prema učešću u Savezu opredelio prilično davno. Dakle, to mi ima skoro godinu dana. Evo, ja mislim da je danas godišnjica beogradskih izbora. Dakle, vrlo brzo nakon toga smo se opredelili. Između Saveza za Srbiju i pogotovo određenih stranaka koje su njene članice i Pokret slobodnih građana postoje neke velike političke razlike. I mi prosto smatramo, pa recimo, razlike u pogledu naše spoljnopolitičke orijentacije. Dakle, Pokret slobodnih građana se nedvosmisleno zalaže za Srbiju koja će pripadati redu zapadnih zemalja, za Srbiju za koju je put evropskih integracija, dakle, taj proces ispunjavanja određenih kriterijuma i monitoringa u njihovom ispunjavanju, mi smatramo da je taj proces lekovit. Sa druge strane, u okviru Saveza za Srbiju postoje neke snage koje misle da taj proces usporava rast Srbije. Dakle, to takođe postoji određena različita viđenja u pogledu Kosova i Metohije, dakle, čisto... Koji je vaš stav po pitanju Kosova? Pa, koncepcijski gledano, dakle, Pokret slobodnih građana smatra da prilikom pronalaženja tog rešenja moramo da se fokusiramo na pomirenje između Srba i Albanaca. Moramo, ne između Beograda i Prištine, ne između dva entiteta, dakle, već između dva naroda, dakle, da treba tražiti rešenje koje interesu upravo Srba na Kosovo i Metohiji, a ne samo države ili naše teritorije. Dakle, ja iskreno verujem u to da ne može Srbija, entitet Srbija, da na bilo koji način doskoči entitetu Kosovo u tom nekom diplomatskom ratu, a da negativne posledice toga ne trpe Srbi na Kosovo. Isto kao što ne može Ramuš Haradinaj da uvede carine Srbiji, da bi na taj način Srbiji naneo udarac, a da taj isti udarac ne nanese albanskom narodu na Kosovo, jer i oni isto to trpe. Dakle, Pokret slobodnih građana ima jedan konstruktivniji pristup rešavanju tog problema, ne odbija ni pregovore, dakle, ne odbija a priori svako moguće rešenje i tu su prosto neke tačke u kojima se mi razilazimo. To ne znači da saradnja nije moguća na bilo koji način. Samo smatramo da ne treba na taj način, dakle, da pravimo neki savez u kome će postojati unutrašnja kolizija. Smatramo da taj savez ne bi bio dovoljno jak. Zamislite kada bi, recimo, bili u istom savezu i sutra neko od, recimo, predstavnika Dveri kaže jedan stav, mi kažemo drugi. Pa prosto bi bilo bi malo smešno. I zato ta neka programska koalicija u ovom trenutku nije moguća. Sporazum sa građanima je možda u ovom trenutku idealna mera saradnje između
te dve političke opcije, šta će biti u buduće, gde će nam se putevi ukrstiti, gde ćemo se malo razdvojiti, to ćemo videti. U svakom slučaju ne postoji nikakva vrsta sukoba, niti taj sukob bilo ko treba da potencira ili stvara. Dakle, idemo paralelnim putima, negde ćemo se verovatno sresti. Ali opet, sa druge strane, imamo pokret Dveri koji je negde ostao pri svojim stavovima, ali je malo promenio retoriku. A s druge strane, da li i vi planirate isto da uradite s obzirom na to? Svakako, svi se pitamo da li će lider pokreta slobodnih građana malo omekšati retoriku i negde, kako bih rekla, upristojiti svoj govor na internetu. To je stvar načina, znači jednog manira. Da li će lider pokreta slobodnih građana promeniti način na koji se obraća ili neće, je po mom mišljenju manje bitno od toga da pokret slobodnih građana ne promeni politiku za koju se zalaže i političke poruke koje plasira. Ja razumem šta vi hoćete da kažete, dakle nije to usamljeno gledište. Neki ljudi smatraju da je taj način govora nepristojan. Ne znam, možda jeste, možda nije, ali ja mislim da je danas daleko nepristojnije ne govoriti, nego na bilo koji način iskazivati svoje nezadovoljstvo. Mnogo vam hvala što ste gostovali u emisiji Uz jutarnju kafu. Poštovani gledaoci, naš gost je bio Pavle Grbović, član izvršnog odbora Pokreta slobodnih građana. Došli smo do samog kraja emisije. Vidimo se i sutra u 10 sati u emisiji Uz jutarnju kafu.